i okej. Danas je idealan dan. Ima negde oko 17 stepeni. 7. januar 2018. I... Tako da, krećemo u jednu božićnu vožnju. Malo preko, danas je idealan dan za vožnju, ima negdje otprilike 17 stepeni, a trenutno je 2 popodne. Tako da sam rešio, krenem u malu vožnju po gradu. Skuter. Zato ovom prilikom želim da kažem jedan mali update što se tiče trenutnog motora koji vozim. Za sve vas koji ste pitali, da, ovo jeste skuter od #K. Da, ali on nije ovaj skuter prodao meni, već mom dobrom drugu koji trenutno nije u mogućnosti da ga vozi. Tako da mi je on pozajmio ovaj motorčić i... Tako da ga trenutno ja vozim, jer se nalazi kod mene u garaži. I dok ja radim servis na moj Honda VF750 za nuždu ili ti za ovakve situacije kad je lepo vreme, ja vozim skuter od #K. Jedna stvar, sve je ovo cool. Ali mislim, nije nešto kad se vozim sam. Ipak je bolje u društvu. Halo? Gde si, Lazare? Znači, sam te malo teo da te zovem, znači. Pa dobro, evo, ja se vozim sam, čoveče, fali mi društvo. Dobro, evo, vidi, evo smo mi kod mene kući, sad smo se okupili, samo da zalepi interkom i krećemo. To je za 10 minuta. Čakam, ajde. Vidimo se, ajde.
Ništa, idem kod paketića. Ti znaš da čitaš? Evo, evo ovaj znaš kako sam? Ono? Jesi Lazare? Jesi li dobar? Kao bog. Hoće se niko nešto meni? Jel, uing? Vidi bandur, po nogu audio. Ne, ne, ne. Znam. To jest, ne znam, ali sam osetio da je neka plastika. Ti kao stari, šta ja sada radim? Jel bi izgorio ovo, pa sada mu radim? Pa gledaj, ja bi... A nemamo... Nešto ne znam, drvo? Pa nemamo drvo neko. Gledaj, trebali bi drvo neko da uzmemo da to skinemo, ali... Čekaj. Ako je spašavanje, hashtag je ovdje. Evo, ora! Ne, ne. Čekaj, čekaj, čekaj. A? Čekaj, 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 stani. Šta je fes? Gledaj, šta je fes? Stani. Papir! Račun za vodu. Pusti da ga izgori, pa kad dođeš kući, ovo. Sa nitro. Sa nitro i to je to. S nitro. Ovo da. Ajde to ovaj. Sad, zvuk. Što si scepao taj auzbuk? Što
sad malo kadrova iz Vlade. Harlem shit.